uspelo da lepo širi. Snime ljude. Jedna do druge parole da budu za nepovedni, da vidi novi gradonačelnik njihovih ruku i delo šta su radili. Baš će Borica da smo nemaš. Sada će napraviti srce od metala. Srce, a? I mnogo nam je žao što smo morali da mu podvorimo Čanicu u oči. Ali eto neka znaš šta bi obrađeni misle njemu. Da ga rozširimo još. Ka njima ili ka vama? Ka njima. Ne bre, ovo vidiš? Pomeni sad u stranu da bi slikalo ovo troje. Ostavi. I zaista velika sramota, osvojili smo svega 2 medalje, to je toliki uspeh i našeg ministarstva za sport, ali i gradskog sekretarijata i onda slave tu jednu koja jeste vredna kao zlatna, ili Čavić osvojio zlato, ali neka se stide za šta prave doček i na koji način. I ko pravi doček? Tolike pare ima kod sebe, mogu makar malo u sport doloži, a vama će nam se večeras predstavljati kao neko ko mnogo voli naše sportiste. Žuta mafija, Tadićeva bratija! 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 Žuta mafija! Naravno sa njihovim likovima. Možda ne znam ćirilicu. A Rašo, tako crveno, šta radiš?
bacimo ovako. U gradskoj su nam upravljima grbe ograda, nikad nije svetinja. Lopovi, lopovi, u gradskoj su nam upravljima grbe ograda, nikad nije svetinja. Lopovi, lopovi, u gradskoj su nam upravi, njima grbe ograda. Daj bre da je gađamo parama. Svetinja, lopovi, lopovi, u gradskoj su nam Ajde, nemoj samo bacimo više. grbe ograda, nikad nije svetinja. Širi tamo, uzmi neki širi stavi tamo.